Dobro jutro i dobro mi došao u jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našao. Ako nešto budem pogrešio, izvinite, sam sad tek ustao. Još si bunovan. Imam insomniju, nisam spavao. Legao sam u 7 sati ujutro da spavam. Pa ti bolje od ovo što da nisi legao. Ima vaš urednik Ivan probudio lepo, tako da sam nekako uspio da dođem. A ume Ivan tako lepo da budi. Zato imam otud ovako čudan styling. Razumijem te, budi on tako i mene za vođenje. Dobro. Kaži mi, Davore, kod tebe mnogo toga novog. Videli smo se skoro, ali od tada se opet svašta nešto izmenilo. Da. Ono što želim prvo da te pitam, s obzirom da su trenutno najaktuelniji reality, po svim kako medijima, što na televiziji, što u novinama, svuda, da li bi ti nekada ušao u neki? I da li ćeš možda da uđeš? Dobio sam ponudu i ne sam puno da pričam o tome, pošto je to sad trenutno aktuelno, ali najvjerojatnije da ću ući u neki. Možda uđem na dan, možda uđem na više. Hoće ti to biti prvi put? Prvi put, da, u reality show prvi put. I ne znam kako ću se snaći, pošto sam ovako temperamentan, lud. To sam da te pitam, jel si razmišljao možda neka taktika, nešto, ali to može da postoji? Ne, u mom slučaju ne može, ja sam bolesno iskren čovjek, tako da u mom slučaju ne može i ja mislim da bi ja pukao posle 2 dana, ali to je i zanimljivo za jedan reality show, tako da vidjet ćemo, ne znam, stvarno ne mogu ništa da predosjetim šta bi se desilo kad bi ušao, ali ako uđem, ući ću. Pošto su u toku trenutno 2 realitija gde su po 24 sata, ako se ne verujem, uključene kamere. Da li si razmišljao kako ćeš se tu snaći i kako ćeš se osjećati i da li ćeš biti prirodan? Pa jesam, ja bi se trudio da zaista budem priroda, ali znate kako, sigurno bi postojala neka mala taktika, ali ona bi se s vremenom izgubila, tako da ne znam. Kad se navikneš verovatno na sve to. Ja možda nisam dovoljno spreman za sve to, zato oni mene probaju da uđem u neke reality show, ali očigledno da ovako mladi ljudi koji imaju želju da pokažu nešto su potrebni takvim reality showima. Da, apsolutno. Ne sam puno te pričam, pošto to je pod ugovorom. Naravno. Dobro, evo prestajem, neću više ništa da vidim sa tim, ali ti svakako želim mnogo sreće i uspjeha. Samo nemoj ni o tračevima i sve će biti. Dobro, kada smo kod tračeva, moram da te pitam, prosto Jačan mene razumije, takav je moj posao. Izašlo je u medijima da si u vezi sa Teodorom Baković, tvojom koleginicom. Dobro, to se piše, se mi zaista pojavljamo svuda zajedno. Volim Teodoru na neki poseban način, ako draga mi je kao prijateljica. A šta to znači na poseban način? Pa zato što je posebna. Rekao si ko prijateljica, držiš se onda toga da ste samo prijatelji? Ja sam prijatelj, da. Ti si prijatelj, a ona šta je tebi? Ne, nego sad smo imali isto emisiju prošli vikend City zajedno i isto su nas postavili nam to pitanje pa smo se malo zbunili, ali mi smo prijatelji. Za sad? Ne, prijatelji. Krenuo si da kažeš sad. Ne, ja možda nisam glup, ali ja ovo ne razumem. Aha, dobro. Ustao sam tek, oprostite. Moraš da nju povedeš u reality. Molim, ona neće. Neće nikako. Ona je rekla da bi ušla samo na jedan dan, onako ako prave neke žurke pa nešto čisto da se pojavimo kao VIP osobe, ali ovako ne bi Teodora ušla. Ima vremena, puno radi, devojka. Pa dobro, ali ti si je podrška, pretpostavljam u svemu tomu? Uvek. Kao pravi prijatelj? Pa kao pravi prijatelj? Ona kamera. Dobro, nova pesma, da pomenemo novu pesmu na kojoj radiš. Radim novu pesmu, možda će čak da bude i duet. Da, može da nam otkriješ. Otuda toliko prijateljstva sa Teodorom. Odlično. Dobro, kada će da izađe pesma? Pa ja se nadam da će do... Ja sam zaboravio, ja ne znam koje godine, koji mesec. 2013. 27. mart. Ja se nadam da će izaći do kraja aprila pesma. Radi se, pošto imam zaista puno obaveza. Nekako je, kako su novine pisale da ulazim u jedan reality show, baš izašao u svim novinovim portalima, onda su novinari počeli da zovu previše, tako da malo sam se sad koncentrisao na još gostovanje emisije, pa ću onda tek da možda i uđem, možda i da ne uđem, ali da uradim pesmu. Ako ne uđem, ako uđem, onda ću začekam pa da izađem. Pretpostavljam da će nekako u tvom stilu biti pesma bržeg ritma, slušana... Ludački, samo ludački. Samo ludački. Ajde i leto, kako da bude drugačije? Kako drugačije, ali ja imam neke tablete kući koje pijem za imunitet, ja mislim da od toga malo i ludim, tako da ću pre nego što snimim pesmu staviti jednu tabletu. Moraš da prestaneš da pišeš tablete, viš da ne spavaš noću. Nešto mi ti da koncentrišeš, plava si i posjećaš na Teodora. Nemoj da te čuje Teodora. Ne, tako Teodora... Nije ljubomora. Aha, pa dobro što bi bila kad ste samo prijatelji i to što kažeš, naravno. Što se tiče tvojih nastupa, nastupat ćeš u Cirihu? Da, nastupat ću sad uskoro, 5. sam u Cirihu, tako da ću se družiti sa svojim obožavacima moje muzike. Neću kažem fanovima, to mi je tako stupno, pogotovo kada neki pevači koji nemaju ni jednu pesmu,
Kažu pa moji fanovi, pa ludilo, ovo ono, družit ću se s mojim prijateljima i s onima koji vole ono što ja radim. Lepo. I da sada pomenemo... Sviđa mi se ta zelena boja. Hvala ti lepo. Nemoj sad da skrećeš to teme. Neću ja ništa da te pitam sada škakljivo. Samo ću da te pitam, da nam kažeš, a ti se već pripremio. Preventivno što sigurno. Pratim te pesmu koju ćemo sada imati prilike da čujemo. Ko je radio? Radio Marko Nadeždin. To je mladi dečko iz Novog Sada. Dao sam mu priliku. U stvari dao je on meni da se rađujemo. Spot je radio Dejan Milićević. Moram da pohvalim. Ja nešto imam fetiš na pevačice. Da mi budu prijateljice. Moram da pohvalim Anu Sević. Ona je kao model u mom spotu. Prelepe dve atraktivne igračice, Anđelu i, o Bože, Tamaru. Ja mislim da Tamara. Vesna, pardon, izvini Vesna. Dobro, to je tu, sve ti ko tamo. I Miloša, koji je model u tom spotu. Voliš imena ta na T. Na T, da, sve zanimljivo. Razumem. Pa imam te tova šansa. Onda ništa od našeg prijateljstva. Nisam pevačica, nisam na T. Ali si javna ličnost. Možda javna ličnost me zanima. Dobro, to je onda druga stvar. Dobro. Želim ti mnogo sreće i uspeha u daljoj karijeri. Vidimo se, naravno. I hvala ti što si bio moj gost ovoga jutra. Samo izvinite što pregledam sljedeći put. Molim vas da nabavite jedan onako francuski ležak pa da mi lepo legnemo i vodimo. Mislim da budemo drugačiji. Može, naravno. Evo, slušamo pesmu Prati me, pratim te od Davora Markovića. Uživajte.